Enis Todić i Jovana Lazarević. Enis iz Novog Pazara, Jovana iz Aranđelovca. On je u timu Cece Ražnatović, Jovana kod Milija. Apsolutna ljubav, Miligram, prva pesma. Ceci izabrala zajedno to sa Enisom. Ovde su kolege, prijatelji Enisovi. Dobrodošli, momci. Nema na čemu ovo za momci. Da vidimo kako se ovo pripremio. Pripremao se, dobro je. Ako umrem pred tebe, nemoj leđa da okreneš svetu ni Bogu. Jer stvari uvek se slože, kad odlaze oni bez kojih se može. Ti samo gledaj na to, ko da tegla sa medom je pala na pod, ko da to mali je bol. I kraj tebe ću ostati ja, jer koga ljubav podigne, za ove koda. Daj mi ruku, daj mi reč, da ćeš sa drugim srećna biti. Za mnom ne plači, na kraju znaj, nebo i cesta uvek se svoje, al moje ime vetru daj, jer apsolutna ljubav to je. Daj mi ruku, daj mi reč, da ćeš sa drugim srećna biti. Za mnom ne plači, na kraju znaj, nebo i cesta uvek se spoje, al moje ime vetru daj, jer apsolutna ljubav to je. Tako se peva, dinamički malo. Jer apsolutna ljubav to je. Aplauz je tu, hvala lepo. Aplauz ove dve naše poznate mentorke. Sad ponovo Enis Todić. Vreme da se rastaje, Darko Radovanović. Druga pesma. Ti si bubnjar u grupi, jel? Ne, nisi prosto pa još. Misliš da sam kad odeš, tih par sati mog pakla ti ne vidiš. Misliš da znaju usne, ko da leci do takla kad ih poljubiš. Misliš da oči ne pitaju gde je nastala strast, kad ti pesmu zasviraju. Znam da nije za nas, rekla si to ko da ništa nije. Nek su ti sretne sve, ko ti nebesmene, idi sramota je. Tancujem jer boli me, što praviš se danas i bilo nije. Misliš da znam taj pogled, dok u njemu mojo sve gasi se. Misliš da vidim opet, kada nečija meni vratiš se. Misliš noći ne pitaju gde sam strast, kad ti pesmu zasviraju. Znam da nije za nas vreme da se rastaje, rekla si to da nije. Nek su ti sretne sve, godi nebesmene, idi sramota je. Da obsujem jer boli me, što praviš se danas i bilo nije. Dobije prvi glas, evo drugi, treći, evo 3-3 je trenutno pred Jovaninu drugu pesmu. Lutka za bal, Parni Valjak, nekad je to sjajni Aki izvodio. Nažalost, Akija više nema, ali imamo dobrih još pesama i neke nove mlade snage ih sad izvode. Srela sam ga prvi put u Stopoteci, gore u Ljubljani, dotrajao je bum festival. Bravo, dete, evo ti na. Bacio
tvoje ruke oko moga vrata. I rekao, hej, hej, zar nismo dobar par? A onda vi kažete njoj, a? Kako kažete? Ajde mali, dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Ostaj, što ti misliš o meni? Da sam ja mačka samo za jednu noć. Ne, ali ja sam samo još danas ovdje. Čestitamo i Miliju, koliko su ti legle ove pesme, koliko si bila sjajna. Mislim da će ti to oni reći. U svakom slučaju dobila si aplauz od žirija, što se ovde jako retko događa. Hvala puno, hvala sam. Sa druge strane, pet velikih glasova za Baraš. Edise, si li dobro? Super. Odlično, može Baraš? Naravno. Samo jedan glas nedostajao za direktan prolaz. To je bio, dakle, Edis Todić iz Novog Pazara. Enis Todić iz Novog Pazara, koji je Cecin član. I oni su se potrudili da to večeras bude sjajno. Evo, malo je falilo, kažem, za direktan prolaz. Čestite. Dobro. Od čega je ovo dete napravljeno? Polako samo, molim vas. Sanja, Jovana, izvini. Koliko imaš godina sada? 17. Napunila si se? Napunila. Pa to je prava stvar. Dobro, onda čujem Anu, šta će kaži? Pa mislim, ljudi, ovde je ti stvar koliko... Ti si Marija. Ti si Marija. On je rekao Ana. Ne, rekao sam Ana. A, izvinite. Jovana, dete. Fenomenalno. Ja ovde sedim dugo, čitavu večnost. Skoro nisam čula takav vokal, takvu emociju, ritmiku, sve ono što odlikuje jednu dobru interpretaciju. A šta znači godinu dana razlika, jel vidite? Neverovatno, dete, neverovatno. Ja ne znam, kad si napunila 17? U decembru prošle godine. Sjajno, svaka ti čast, uživala sam u obe pesme, bilo je fantastično. Hvala puno. Enise, imaš moj glas, prilično si me prijatno iznenadio, mislim da si bolji u odnosu na prošli krug. Bolje je to bilo, bolje si pevao, bolja koncentracija. I eto moj glas. Srećno u garažu. Dobro. Bosanac? Prvi kandidat. Mislim da si bio ovog puta na nivou. I prva i druga pjesma. Jedina mala zamjerka je otvaraj samo glasnike, izaći ti još ljepše boja glasa i razumljivost teksta. Inače, ritmički, intonativno, sve ti je super. Super si. Hvala, odličan si. Hvala. Jel dogovoreno, Cecu, sad? Sve jest, u redu. Jeste, jeste. Hvala lepo. Što se tiče druge kandidatkinje, evo vidite sada, sad ću ja izazvat opet polemiku. A i treba. Ja bi sve ove po 15-16 koliko ima, eliminisao. Ovo je cura koja ima 26 godina pjevačkog staža po svom izvođenju.
E, ona može da se takmiči, da se ocjenjuje po svim elementima koji trebaju da važe za starije kolege, a i za tebe. Ti si toliko zrela danas bila pjevački i prošli put, ali danas, da ja samo mogu reći, blago, a stvarno to nije moj manir, ali blago onom ko te rodio. Hvala vam. Ti si rođeni pjevač, rođeni interpretator. Hvala. Po svim elementima. Eno ih, bravo, porodio. Evo ti ruke i. Znači, da ne nabrajam sad sve elemente. To malo što je bilo, prebaci ovamo, za tebe to nije bitno. I ti bi trebala da ostaneš jedina od 16-17 godina da se takmičiš bar sa ovim matorim iskusnim i godinama i pevački i tako. Ovo drugo je sve pustimo djecu. Nije, ti si postavila jedno sad pravilo. Nije ovo obdanište. Ovo je takmičenje vrlo ozbiljnih kandidata koji trebaju da budu sutra ozbiljni pjevači i zabavljači. Hvala ti lijepo, suce moje. Mislim, Bosanac, da u ove godine, u ovom takmičenju u kojoj je ostao, mislim da je ostala samo jedna devojka, Kostova. Dobro, ja mislim, znam da kuburimo, da. Ne, izvinjam se. Da, izvinim. Mislim da više nemamo uopšte takmičare u tim godinama i da je Jovana možda čak sad jedna od najmlađih. Evo, ja mogu predložiti, ako sljedeće godine ide, da se recimo napravi unutar same emisije gdje će se takmičiti svi do 17 godina. Da ih tako spojiš, pa ko ostane poslije tri kruga najbolje, onda se treće. Do 18, Boske, do 18. 18. Ona ima 17. Već je punoletan u 18. Ne, ali do 18, ne 18, nego do 18. I onda ćeš dobiti dva, tri kandidata koje tretira kao ono. Tako je, Bosanac. Nećemo prihvatiti to. Hvala, ne moraš. Pa ne moraš. Ali nije loše. Nema. Vrlo konstruktivno. Da vidimo još jedan šov. Ja volim kad je žiri konstruktivan, Mili Ćuti. Molite, Marija, izvoli. Kad smo pametni, šta ćemo? Kandidat broj 1 je večeras pevao lepo. Ti i lepo pevaš, i lepo izgledaš, i lepa ti je energija. Mislim da si od svih verzija, vrlo verovatno najviše slušao verziju Armina Jusufovića, Apsolutna ljubav, na YouTube-u. Jesi li ga slušao? Slušao sam Martina i originalno. Martin, bravo, tako je, bravo. Martin i Armin su pevali to kod mene i taj onaj ukras na kraju je prepoznatljiv, zato i znam. I zato sam i pretpostavila da si to slušao. Odličan si bio, stvarno si bio dobar. Međutim, kandidatkinja broj 2 je toliko bila tačna, precizna, vladala za osobu koja ima 17 godina, bravo, devojko, svaka ti čast, i osušila bi mi se ruka da nisam dala prednost samo njoj, da odmah direktno u ovom duelu ide dalje. Mogla si cijecu glasati. Snežana. Dva sjajna kandidata. Kandidat broj 1, bravo. Odličan. Međutim, ova devojčica me je toliko fascinirala da zaista onako, samo što mi nisu suze krenule od uzbuđenja, obožavam kad vidim na sceni pevača koji šeta kao da se zavitlava, a pevački postavlja uslove i parametre. Svaka ti čast, blago majici tvojoj. Samo napred tako. Hvala. Dobro. Đole. Željko, dobroveče. Ti si ozbiljan baja. Jako dobro građen frajer. Više koristi telo dok pevaš. Ko je Željko, izvini? Izvinjam se, ne, čekaj. Enis, izvini, prebacio sam se. Znači, više koristi telo u pevanju, jer će ti to davati i na izrazu i na nekoj tvojoj scenskoj lepoti. Ti iz kola u kolo rasteš. I svaka ti čast za ovo večeras. Kad je u pitanju kandidatkinja broj 2, sve potpisujem što su rekli do sada, međutim, dodao bih još jedan element koji ti imaš, koji nema niko u ovom takmičenju, da sam ja barem video do sada. Imaš tu neku magiju u rukama. Ti nešto tu stalno crtaš, ti nešto tu stalno potpisuješ, objašnjavaš, dočaravaš. To je čarobno, a to nije uvežbano. To je jednostavno nešto što iz tebe izlazi, tako da sam ja oduševljen i kažem sad, nikad, niko, evo ja sam peta godina ovde, nije Lutku za bal otpevao tako fantastično kao što si ti uradila večeras, i svako ko bude uzimao tu pesmu u buduće da peva, ako ne bude na tom nivou, neće dobiti glas od većine u žiriju. Bravo. Dobro. Hvala. Viki. Sve je već
već rečeno, svi smo čuli isto i ovdje je evidentno ovaj... Meni je samo važno da li se slažeš sa Bosancem i to je to. Ja se slažem sa većinom ovdje. Svi smo rekli ovaj, isto. Enise, ono što je bitno, ti napreduješ iz kruga u krug i mogu si da dobiješ i 6. Mogu. Uopšte ne bi bilo ništa, nikakva greška. A što se tiče Jovane, kod tebe i slika i ton, a pogotovo u tim tvojim godinama, znači, neverovatno je kako ti se tako malo godina nosiš i scenski izraz i vokalno to tvoje izvođenje i tvoj osmeh i tvoja energija i styling i sve u kompletu. Bravo. Možda je ovo baš tvoja godina. Hvala. Dobro. Hvala vam. Mili? Ja hoću da se zahvalim žiriju na predivnim komentarima. Što da se zahvališ, bre, dete razbilo, bre, kako zahvaljivanje. U finale s njom odmah. Na predivnim komentarima i htio bih samo da kažem jednu stvar. Bez obzira na glas, bez obzira na potencijal, kod svih kandidata, da li će oni napraviti karijeru ili neće, ovisi o tome da li oni prihvataju stvari koje su dobre i koje dolaze do njih. Jovana je jedna od tih. Znači, Jovana je, bez obzira na godine, na 16 godina, ja sam imao prošle godine to sa Zoranom, isto imala 16 godina. Znači, to su kandidati koji prihvataju jednostavno da ulaze u umetnost. Da to nije puko pevanje, da nije, oni jednostavno žele da pričaju priče. Jovana je to uradila večeras, fantastično, ja sam prezadovoljan, evo, žiri je to potvrdio, tako da... Hvala vam puno i idemo dalje, pa ćemo vidjeti kako. Ceco? Kad ja broj jedan, odličan. Ivan. Prihvate, majke. Šta su imali? Što se mog kandidata tiče, ti si zaista bio večeras fantastičan. To je ono što mi tražimo u Zvezdama Granda, da budeš i pojava, da jednostavno imaš posebnu boju koju ti posjeduješ već, da si napredovao drastično, jesi napredovao, da se trudiš, što se vidi. Žao mi je što nisi dobio 6, jer si apsolutno zaslužio, ali šta je tu je? Posle prolivenog mleka nema šta da se... Ali Ceco, mislim, Marija je dobro i rekla, kao i da si dobio 6, veruj mi. Pa, izvini, molim te, kao i dobiti je nije isto i nemoj da pričamo nešto što nije tačno. Daj ti 6, pa neka se odluči u preglasavanju ko gde treba. Da ovo dete sjajno peva, fakat i činjenica, niko to ne može da ospori, bio bi lud neko kad bi to osporio, ali ako si zaslužio 6, treba da dobije 6, za mene si ti 6, apsolutno čista 1/1. I jako mi je žao što večeras nisi dobio 6. I nek se muze krava poslije. Ja mislim, Ceco, da je bolje ovako nego u predostavanju da bude 6-0. Nije mi, to je... Bolje je tebi. Lepše. Tebi je bolje. Tebi je super, kod tebe je sve u džepu. A mi što se trudimo i mučimo i drhtimo zbog svojih kandidata, tebi je super. Neka si mu rekla. Enise, bravo. To bi 6 odjednom. Činjenica da te ovoliko tvoj mentor bodri sa razlogom zaista daje ogromnu šansu da iz baraža odeš dalje, ali moraš svakako da se pojaviš i da daš sve od sebe. Mi ti to od srca želimo. Što se tiče Jovane, zaista si originalna i ovako vizualno da dodam. Super ti je energija. Drago nam je što si sa nama i što ostaješ u ovoj sezoni, pa verujemo tamo do kraja. I meni je jako drago. Sjajno si izgledala večeras. Hvala ljudi. Zaista ovako divni kandidati zaslužuju ogroman aplauz, podrške i bodrenje na svakom njihovom koraku. Verujemo da će biti uspešno i u nastavku, da vidimo koliko će dobri biti njihovi nastupi, koliko će se potruditi da budu vredni toga da ostanu u takmičenju.